U studentskom odmaralištu na Paliću je od 1. do 5. jula održan treći plesni kamp u organizaciji Subotičkog Creative Studija uz podršku grada kroz konkurs za financiranje i sufinanciranje projekata u kulturi. U okviru petodnevnog programa održane su radionice iz sfere savremene igre, klasičnog baleta, mjuzikla, primenjene gimnastike, hip-hopa, glume i likovne radionice za decu, na kojima su učesnici imali priliku da usavrše ili nauče nove tehnike iz oblasti plesa, glume i likovne umetnosti. Za mene je jedno prelepo iskustvo. Voljela bih naravno i sljedećih godina da učestvujem što i hoću. Trudit ću se da što više dajem od sebe. Rada smo, jako zanimljivo šari. Prvi dan smo kao iznenađenje imali hip-hop. To ne bi bilo jako istrpljuće i također zabavno. Koji su vam plesovi bili omiljeni? Omiljeni savremeni sa Tatjanom i klasika sa Marijom. Savremeni sa Tatjanom i moderan sa Mašom i Mirom. Ja da već 3 godine na baletu, meni jako zabavno i lepo mi je. Kako objašnjava nekadašnja solistkinja baleta Narodnog pozorišta u Beogradu i baletski pedagog Marija Janković, aktivnosti ovog tipa izuzetno su važne za razvoj kreativnosti kod dece, ali i socijalizacije. Najvažnije je da deca budu srećna, zaključuje naša sagovornica. Njima treba osmisliti ovaj raspust, da ne sede kod kuće, da se bave nečim lepim, umetnošću pre svega. Ona neguje disciplinu, odgovornost, govorim i o baletu i o slikarstvu i o savremenoj igri sa kojom se oni bave. Dakle, odgovornost, disciplinu, druženje, socijalizacija dece, odvajanje od roditelja, što je jako važno, i nečemu se nauče. Kamp je završen javnim časom.